ali ovdje celokupan jedan kuhinski dvor. Znači, ne mala kuhinja i kuhinja koja može da opsluži ne samo hotel, ne goste hotela, može da služi se kažem za catering i tako da. U jednom trenutku, znači, kod ste kuhinje preko 5000 obroka, zato što je ona i bila takva velika, mi smo je preuredili, da smo je smanjili, samo je proširena i moralo je, znači, ove sve zidove ovako, jer sad tu idu sve antibakterijske pločice, podovi sve, sve po standardu i zakonu i pogotovo ove stepenice spiralne, to se isto skida, tako da ćemo da dobijemo jednu veliku četvrtosku salu. Mnogo bolje izgleda, jedini problem su nam ovi stubovi koji moraju tako da stoje, jer ceo hotel oni nose i nemaju nikakvog reda, ali imamo jako lepo idejno rešenje interijera, tako da skoro da neće da se pridati. Koliko će sala ima kapacitet? Do 360. Sala će da bude ovaj multi, tako da ovaj u slučaju da nekad ne budu proslave, a imamo potrebu da se velika konferencija od 300 do 400 ljudi održi, mi ćemo da je preuredimo. Stolovi će biti na rasklapanje, znači kad treba biti... Šta će biti tamo gdje ste prigledali? Ovaj deo, kako gledamo na trg, leva strana, bit će gradska kafana, a ovaj, s desne strane imamo tri lokala. Povećane kvadrature u odnosu što je bilo ranije. Svaki lokal ima svoj merač struje sa mokrim čvorom i tako. Inače, ovaj deo odrebe, sad mi malo vidimo, vidite da smo ovdje sve očistili, tu je bilo znači sve ovaj šoder. Ovaj deo se izvlači do same ivice tamo i ovdje će znači na ovom delu da bude ovaj snack bar sa jednom modernom pizzerijom, kako posle sa žarnicom, sa pogledom na kuću. Otvara se, da. To se skine i povlači se tamo. Sve, da, da, da. Sve do kraja ivice. Tako da, kažem, Pirut će u ovom delu stvarno dobiti ne samo ne izgledajući jedan prelep pogled za sve ono koji su i ovdje će biti jedan žarnet najviše pogled na vam na trsa. Što se tiče, vi ćete da primetite, građevinski radovi su skoro sve, znači pregradne zidove, nove, gdje smo sve šta trebali da uradimo. Vi ste mnogo radili iznutra. Sve iznutra, da, znači, gotovo je, da. Znači, znači, ide, znači, sala ima svoje toalete, ide do kraja sa jednom lepom terasom, zelenom baštom. Terasa se proširuje na drugu stranu i ovdje će da bude koliko jedan malo... Koliko se to dobija kvadrata? Pa dobijemo preko 200 kvadrata. Dodatno? Da. Dodatno. Inače, ova će prostorija služiti, bit će jedan mali restoran i njegova glavna namjena bit će da ljudi koji su nasmeštaju do ručkova, ovdje je jedna do ručkovonica. Tako da ljudi koji su nasmeštaju neće biti u velikoj nemaju sali, potrebe nego... da si laze dole u sali ili u gradskoj kafani na do ručku. Znači svako želi mir. Znači ovaj... to će biti u stvari neko koje je na spavanju ovdje će... Da, da. Po potrebi ako bude neka proslava rođendan ili nešto, manje, onda da. Jer ona će biti uglavnom zauzeta prepodne. Popodne i uveče hoće će da se održi neko mala proslava, malo savjetovanje, rođendan neki. Ovo je bilo jedno stvarno dve sobe spajali, pa s obzirom da je da su tu sve ape zidove bili, jedino se mogu ovo betonsko blato na ovaj način da proširujemo i da spajamo dve sobe. Samo što su na različite načine spajane. Svaka soba će ovako imati blato skrivače svuda svetala, što će ovako dodatno dovoljši interijer sobe sa tom centralnom klimatizacijom i grejanje hotela. Koliko sad kvadratnih soba? Pa soba ide oko 23-4 kvadrata jedna soba. A ranije je bilo možda 15 kvadrata. Bez kupatila. I koliko soba ukupno ćete da napravite? 61. 180 puta. Sa pomoćnim ležajem biće 180 ovaj. Koliko ćete još prodivati? Tako. Znači ima određeni broj za krevetnih soba, ovih dvokrevetnih apartmana i ovih family rooms takozvanih. Ovdje su čak odvojeni, ima jedan poseban toalet, ne znam kako se povijeti, to su odvojeni, a tamo je... To je projekat, znači vidite vi kako su ovo sobe, to je.
To je njihova kancelarija. Na zidu možete vidjeti fotografije idejnog rješenja izgleda fasade. To možete vidjeti, tako da ovi ne znam šta bi još moglo vas zanima, kaže, to su osnovne radne. Koliko ukupno kvadrata korisne površine, koliko spavanje? Hotel će imati, zato što hotel će imati ukupno 8370 kvadrata. 8370 kvadrata. Sobe toliko? Sobe će imati negde oko, sad ćemo reći, oko 2000 kvadratni će biti soba, do 3000 smeštenog prostora, ovo ostalo će biti sadržaj kao što je dva centar, mezanin, ove sve sale koje su tu u funkciji hotela, koje ste već imali prilike da snimite i tako dalje. Čak imamo podrumski prostor u kojem se nalazi spa centar, teretana. Eto. Da, to je taj neki prostor koji možemo kasnije dobiti. To što traže ekipe za pripreme. Tako je, tako je. To ćemo sve imati. Tako je. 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 Tako je.